Pozdrav svima! U ovom video snimku ću vam predstaviti Razer slušalice namenjene za prave gejmere. U pitanju je model Kraken Pro Neon. Ove slušalice izgledaju veoma moćno. Stvorene su za prave gejmere, pa ćete se lako izgubiti u vašoj omiljenoj igrici. Isto tako se mogu koristiti za Android i Apple uređaje pomoću 3,5 mm konektora. Mene su oduševile kvalitetom zvuka i jakim basom prilikom slušanja moje omiljene muzike. Zatvoreni dizajn slušalica sa mekanim jastučićima za uho pruža odličnu izolaciju od spoljašnje buke. Mikrofon je kvalitetan, pa će vas saigrači čuti u veoma dobrom kvalitetu. Optimizovana težina je predviđena za udobno višečasovno nošenje, što je testirano od strane brojnih profesionalnih gejmera. Slušalice dolaze sa akcentima u jarkim bojama za modern stil. U pakovanju se nalaze slušalice, 3,5 mm kabel, kao i uputstva. Ukoliko imate pitanja, slobodno nam pišite ili nas pozovite. Slušalice možete poručiti putem našeg sajta www.avmarket.rs i ne zaboravite da lajkujete video i da nas zapratite. Veliki pozdrav do sledećeg druženja!